Željko Samardžić godinama važi za miljenika žena. On iz braka sa suprugom Majom ima tri ćerke i sve do sada je odbijao da priča o svojoj privatnosti. Međutim, Željko je otkrio da je bio neveran. Maja i ja decenijama plovimo i uživamo u toj bračnoj luci, mada nam more nije uvek bilo naklonjeno. Bilo je i nevera i bura, ali srećom, naš brod je zahvaljujući dobroj navigaciji, ali pre svega ljubavi i razumevanju, od kojih je sazdan, izdržao sve izazove ovih godina, rekao je Samardžić.